Vukojičić. Izvolite, gospođo Vukojičić. Zahvaljujem, poštovani predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicima, kolege poslanici i poslanice. Pred nama drugi dan nalazi se set finansijskih zakona. Ono što najpre moram da kažem, to je da ekonomija zasnovana na zdravim osnovama je temelj svake uspešne države. Nažalost, 2012. godine temelji države bili su razrušeni i tek zahvaljujući Aleksandru Vučiću, njegovim dolaskom na mesto premijera 2014. godine, nakon bolnih, ali jedino mogućih sprovedenih mera fiskalne konsolidacije, došli smo u situaciju da 3 godine za redom imamo suficit u budžetu. Juče je pred nama bio rebalans budžeta za 2019. godinu, a rebalans budžeta donet je iz razloga suficita, odnosno većih prihoda od rashoda. U tom smislu i kompletnoj vladi i vama, gospodine ministre Siniša Mali, iskrene čestitke. Naravno da je donošenje finansijskih zakona i poštovanju stvari donetih finansijskih zakona deo podrazumeva i deo finansijske discipline. Ekonomski napredak i razvoj jednog društva takođe ne mogu bez finansijske discipline i finansijske odgovornosti. I ja bih upravo predložen zakon o kontroli državne pomoći podvela između ostalog i pod zakon kojim se omogućava finansijska disciplina i finansijska odgovornost kako davaoca, tako i korisnika državne pomoći. Naravno da je ovo razlog za donošenje ovog zakona i usaglašavanje sa zakonodavstvom Evropske unije, pre svega sa poglavljem 8, ali ja moram da kažem da Republika Srbija najveću spoljno-trgovinsku razmenu upravo ima sa zemljama Evropske unije, kao i da su najveće i najrazvijenije evropske ekonomije, kao što su Nemačka, kao što je Francuska, kao što je Italija, imaju veliki broj preduzeća upravo na teritoriji Republike Srbije. Kada je u pitanju zakon o kontroli državne pomoći, kao jedno od njegovih veoma bitnih karakteristika, moram da navedem transparentnost svih postupaka u procesu dodele državne pomoći. Zašto je to važno? To je važno sa aspekta suzbijanja i sprečavanja korupcije, jer Srpska napredna stranka svojim dolaskom na vlast u stvari je uspostavila nultu toleranciju prema kriminalu i korupciji. Znači, sem uspostavljanja jasnih pravila, sem pune transparentnosti i otvorenosti svakog postupka i svakog koraka u dodeli državne pomoći, moram da kažem da ovaj zakon doprinosi i efikasnom privrednom razvoju, boljem privrednom razvoju, a dosadašnji privredni razvoj možda se najbolje meri na pokazatelju nezaposlenosti, a ta nezaposlenost je rekordno niska, 10,3%. Takođe moram da naglasim kao jedan od vrlo značajnih rezultata koji će usvajanjem ovog zakona do čega će doći, to je registar državne pomoći, to je u stvari jedinstvena elektronska baza podataka gde će moći jednim klikom da se u stvari vide svi korisnici državne pomoći. Takođe moram da kažem da je i te kako važno što su ustanovljavane nezavisno telo, a to je Komisija za kontrolu državne pomoći, jer državnu pomoć pruža Republika Srbija, autonomna pokrajina, jedinica lokalne samouprave i drugi privredni subjekti koji raspolažu javnim sredstvima. Prema tome, formiranje ove komisije značajno je i sa aspekta objektivnosti i naravno rada punim kapacitetom u kontrolu trošenja novca. Vrlo važno za komisiju je i to što je njen rad zasnovan na zakonu o opštem upravnom postupku, ali takođe moram da naglasim da je predviđena dvostepenost u odlučivanju, što znači da postoji sudska zaštita kroz pokretanje upravnog spora. Takođe moram da naglasim za sve one koji, mada nismo danas čuli mnogo
mnogo, nismo čuli kritika na ovaj zakon, ali moram da kažem kada se tiče poljoprivrede i subvencije koje se odnose na poljoprivrednike i ribarstvo, te subvencije su izuzete iz ovog zakona i država će i dalje kao i do sada upravo davati subvencije i ulagati u poljoprivredu, jer poljoprivreda jeste i te kako važan parametar kada je u pitanju rast bruto domaćeg proizvoda, a samim tim i uopšte rast naše države i poboljšanje kvaliteta života naših građana. Dotaknući se samo na još jednu opasku koju je danas jedan uvaženi narodni poslanik iz opozicije izneo, on trenutno nije u sali, ali je rekao da država nikada nije manje ulagala u socijalna davanja. Tom jednostavno moram da kažem da je to apsolutna neistina. Rebalansom budžeta upravo za razdeo socijalnih davanja povećan je za 5,9% i to je u iznosu 120 milijardi. Najveći deo odnosi su na zaštitu i podršku onih najosetljivijih grupa i moram da kažem da najveći deo, 8 milijarde, namenjen je za isplatu naknada koji se odnosi na porodilje. Pitanje populacione politike prvi ispod tepiha izvadio je upravo naš predsednik Aleksandar Vučić, prepoznajući pitanje populacione politike kao jedno od nacionalnih pitanja i kao jedno od strateški važnih pitanja. Moram da naglasim da je u zadnje dve godine i te kako mnogo učinjeno na tom, po tom pitanju. Prvi put žene koje su poljoprivrednice imaju pravo na ostvarivanje prava na porodiljsko bolovanje, kao i ukupan obim žena koje mogu da koriste ovo pravo je povećan. Naravno da će Srpska napredna stranka u danu za glasanje podržati sve ove finansijske zakone, jer svi oni doprinose boljem kvalitetu života naših građana, a to jeste cilj i našeg predsednika i Srpske napredne stranke i vlade. Zahvaljujem. Hvala gospođo Vukojičić. Reč ima dr. Vesna Ivković. Izvolite, dr. Ivković. Poštovani predsedavajući, poštovani ministre sa saradnicima, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, danas je na dnevnom redu još jedan set zakona iz oblasti finansija, koji su kao i zakoni o kojima smo ovih dana raspravljali dokaz da ova vlada vodi jednu odgovornu ekonomsku politiku, a sve sa ciljem da građani Republike Srbije osete boljitak. Govorit ću o predlogu zakona o kontroli državne pomoći. Iako je važeći zakon o kontroli državne pomoći donet 2009. godine, a počeo sa primenom 2010. ispostavilo se da se njegovom primenom ukazala potreba da se na potpuniji i svrsishodniji način regulišu neka pitanja vezana za ovu oblast, kao i vođenje samog postupka kontrole i funkcionisanja Komisije za kontrolu državne pomoći. Po dosadašnjem zakonu kontrolu državne pomoći vršilo je posebno odeljenje u sastavu Ministarstva finansija. Novim predlogom zakona formira se nezavisan organ, odnosno Komisija za kontrolu državne pomoći koju će birati Narodna skupština na predlog nadležnog odbora. Kontrolu rada takođe će vršiti Narodna skupština u sklopu vršenja svoje kontrolne funkcije. Na ovaj način obezbedit će se transparentnost čitavog sistema dodele državne pomoći propisivanjem jasnih pravila. Zakon precizira sve procedure i uslove za korišćenje državne pomoći, tako da će svi potencijalni korisnici bilo kog vida državne pomoći imati pred sobom transparentne i precizne zakonske uslove koje treba da ispune da bi aplicirali za državnu pomoć. Zakonom je definisan pojam državne pomoći i da podsetimo, državna pomoć se pruža putem sledećih instrumenata. Subvencije, što mogu biti bespovratna sredstva ili subvencionisana kamatna stopa na kredite, poreske olakšice za korisnika pomoći, kao što je oslobađanje od poreza i doprinosa ili carine, otpis duga prema državi, prodaja ili korišćenje imovine u javnoj svojini po ceni nižoj od tržišne, kao i drugi instrumenti navedeni u članu 3. predloga zakona. A davalac državne pomoći može biti nadležni organ Republike Srbije, autonomne pokrajine ili lokalne samouprave, kao i svako pravno lice koje upravlja ili raspolaže javnim sredstvima i dodeljuje državnu pomoć u bilo kom obliku.
Korisnik državne pomoći je svako pravno ili fizičko lice koje u obavljanju delatnosti koristi državnu pomoć u bilo kom obliku. Uređenje sistema pružanja državne pomoći treba da doprinese podsticanju privrednog razvoja u Republici Srbiji. Njime će se takođe urediti i obezbediti jedinstveno tržište i utvrditi politika i mere za podsticanje ravnomernog razvoja pojedinih delova Republike Srbije, uključujući i razvoj nedovoljno razvijenih područja. Razlog za donošenje ovog zakona jeste uvođenje novih pravnih instituta iz ove oblasti u pravni sistem Republike Srbije, kao i usklađivanje sa pravnim tekovinama Evropske unije, što je obaveza Srbije kao kandidata za ulazak u istu. Predlog ovog zakona, kao i zakoni o kojima smo ovih dana raspravljali, predlozi su Vlade Republike Srbije i njihovo usvajanje, a kasnije i primena, imaju za cilj privredni razvoj Republike Srbije, od čega krajnju korist imaju građani, a održavaju se i na ravnomerniji razvoj Republike i na smanjenje razlika između razvijenih i nerazvijenih delova Republike. Na kraju krajeva naš cilj je da građani žive u boljoj i ekonomski stabilnijoj Srbiji, jer su na svojim plećima izneli mere ekonomskih reformi i doprineli fiskalnoj konsolidaciji o kojoj smo govorili u raspravi o rebalansu budžeta. Pored ostalih očekivanih pozitivnih efekata, cilj ovog zakona je i racionalizacija trošenja javnih sredstava i investiranje u one projekte koji su od značaja za ekonomiju pojedinih regiona, ali i društva u celini. Da bi se neka mera smatrala državnom pomoći, ona mora biti selektivna, to jest da za efekat ima dovođenje privrednih subjekata, proizvodnju pojedine robe ili pružanje pojedinih usluga u povoljniji položaj u odnosu na konkurente. Ovim zakonom se predviđa formiranje novog tela, nezavisnog državnog organa, koji bi u punoj meri sa proširenim ovlašćenjima sprovodio nadzor dodele državne pomoći kroz usklađenost sa pravilima. Taj novi organ, odnosno Komisija za kontrolu državne pomoći, ima svoje organe, savet komisije i predsjednika komisije, čiji će rad biti transparentan i podložan kontroli i Narodne skupštine i građana kao poreskih obveznika. Dakle, ovim predlogom zakona uspostavlja se bolja kontrola državne pomoći i transparentnost u dodeli iste, stvara se zdrava konkurencija privrednih subjekata na tržištu i rezultat će biti zdrav privredni razvoj. I na kraju afirmisaće se zapošljavanje i privlačenje investicija. U danu za glasanje poslanička grupa Socijalističke partije Srbije glasaće za ovaj set zakona. Hvala. Hvala. Sada reč ima Snežana Petrović. Izvolite, gospođo Petrović. Zahvaljujem, predsedavajući. Poštovani ministre sa saradnicima, poštovane kolege narodni poslanici. Predlog zakona o rebalansu budžeta za 2019. godinu, kao i set finansijskih i računovodstvenih zakona koji je na dnevnom redu ove sednice, predstavljaju veoma važan segment funkcionisanja sistema države u celini i treba im pristupiti sa velikom pažnjom i odgovornosti. I nesporno je da je odgovorno vođenje fiskalne politike u prethodnom periodu od strane Vlade Republike Srbije i nadležnog ministarstva rezultiralo povećanjem plata i usmeravanjem više sredstava za finansiranje infrastrukturnih i kapitalnih projekata. Dakle, u doba usporavanja konjunkture globalne ekonomije, geopolitičkih tenzija i trgovinskih konflikata, srpska privreda nastavlja poboljšanje makroekonomskih performansi kontinuirano još od 2014. godine, kada je ovo poboljšanje postalo zamajac razvoja privrede i rasta društvenog bruto proizvoda, koji je iz minusa do tadašnjeg prešao u veoma značajnih 3,5% za tekuću godinu. Uspostavljena je i očuvana fiskalna stabilnost zemlje, smanjen je javni dug, prisutan je permanentno visok priliv stranih direktnih investicija, omogućen je kontinuiran privredni rast, poboljšana eksterna pozicija zemlje, smanjena nezaposlenost, a uz sve to, što je takođe veoma važno, očuvana je stabilna, niska i predvidiva stopa inflacije. Tokom 2019. godine ostvaren je višak sredstava u budžetu od oko 50 milijardi dinara, pa je predlogom rebalansa budžeta predviđeno da se ostvareni višak sredstava i potroši.
Revidirani su planirani prihodi i primanja budžeta Republike Srbije u 2019. godini za 46 milijardi dinara u odnosu na prihode predviđene zakonom o budžetu za 2019. godinu. A revidirana projekcija prihoda u 2019. godini sačinjena je na osnovu makroekonomskih kretanja, odnosno po osnovu ostvarenja budžeta u periodu januar-avgust tekuće godine. Povećan je i porez na dodatu vrednost za oko 6,1 milijardu dinara u odnosu na iznos koji je predviđen zakonom o budžetu za 2019. godinu, a ovim rebalansom predviđeno je i smanjenje rashoda i izdataka za koje je ocenjeno da se do kraja godine neće izvršiti u planiranom iznosu, kao i obezbeđenje dodatnih sredstava za rashode za zaposlene zbog uvećanja osnovice plata počev od novembarskih, a i za izdatke za izgradnju putne infrastrukture, za isplatu naknada u skladu sa zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom i druge rashode. Povećan je iznos sredstava za konverziju dela duga građana za stambene kredite indeksirane u švajcarskim francima, a povećan je iznos sredstava za rashode po osnovu otplata kamata. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture povećana su sredstva za izgradnju putne infrastrukture, a Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja povećan je iznos sredstava koje će moći da usmere za naučno-istraživačke delatnosti, dok su Ministarstvo za rad, zapošljavanje i boračka i socijalna pitanja obezbeđena dodatna sredstva za isplatu naknada u skladu sa zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom. Sve makroekonomske mere donose se u cilju jačanja uspostavljenog modela rasta koji se zasniva na povećanju investicija i izvoza, a napori su usmereni na investiranje strukturnih reformskih procesa kako bi se obezbedio kontinuitet poboljšanja privrednog okruženja, napretka na međunarodnim listama konkurentnosti i daljeg podizanja kreditnog rejtinga zemlje. Posebni napori ulažu se i u reformisanju javnih preduzeća kako bi se postigao stepen njihove efikasnosti, a sve sa ciljem obezbeđenja boljih uslova života i podizanja životnog standarda građana. U danu za glasanje poslanici Srpske narodne partije podržat će predlog zakona koji su na dnevnom redu ove sednice. Hvala. Hvala, gospođo Petrović. Sada reč ima narodni poslanik Sreto Perić. Izvolite, gospodine Periću. Dame i gospodo narodni poslanici, gospodine Mali, a Mali je prezme. Sećate se kad vas je sadašnji predsednik Republike, u to vreme predsednik vlade, predstavljao ono kad ste pomagali oko aerodroma, pa rekao Siniša Mali i on kaže Mali je prezme. E sada vam, gospodine Mali, kažem da ova problematika koja treba da bude regulisana u ova tri zakona jeste nešto što je građanima Srbije potrebno. Privreda, privredne aktivnosti i finansijska kretanja ne mogu da se zatvore u granice jedne države, naprosto oni prelaze okvire jedne države i tu pratiti određena svetska dostignuća, pogotovo od onih od kojih ima nešto da se nauči, to i nije loše. Vi ste napravili jedan pomak, kad kažem vi, mislim na režim Aleksandra Vučića u odnosu na one pre vas koji su govorili da Evropska unija nema alternativu. Vi sad vrlo lepo i za građane Srbije prihvatljivo kažete ovo što mi radimo, ovo radimo zbog nas, a ne zbog Evropske unije, ali u mnogome kad su u pitanju ove direktive na koje se vi često pozivate, regulišete onako kako su to oni predložili i preporučili. Mi treba da rešimo probleme životne kroz zakone, naravno, na način na koji to ostavlja mogućnost državi Srbiji da u privrednim aktivnostima bude konkurentna na svetskom tržištu, kad god je to moguće, s jedne strane, a s druge strane moramo da imamo u vidu interese građana, pre svega, ali nivo razvijenosti naše države. Ne vredi nama da mi gledamo kako to rade neke druge zemlje kad mi nećemo za neki duži vremenski period stići na taj nivo. Evo ovo kad ste rekli e-fakture, o tome je nešto govorila i moja koleginica, gospođa Vjerica Radeta, one su dobre, one će, ako je to tačno što vi pričate, do sada nije bila takva praksa kad je u pitanju povraćaj PDV-a, moći da se za relativno kratko vreme realizuje, da za relativno kratko vreme poreski obveznici dođu do svojih sredstava, to će biti dobro. Ali ima nekoliko delatnosti koje su regulisane drugim zakonskim propisima gde nije moguće izdavati
elektronske račune. A Srbija je zemlja koja je i seljaka i radnika i intelektualca i ne treba zaboraviti da veliki broj ljudi u Srbiji se bavi ekstenzivnom poljoprivrednom proizvodnjom i da oni nisu u situaciji da daju e-račune. Kao da oni ne postoje, kao da ne rešavamo njihov problem. I šta to ostavlja mogućnost? Pa ostavlja mogućnost nekim nadobudnim inspektorima ili nekim drugim kontrolorima koji neće imati razumevanje, i to možda neće biti ni intencija Ministarstva finansija, odnosno Poreske uprave u Srbiji, ali on misli da mora sve onako da uradi kao što je napisano, on će možda predstavljati ozbiljne probleme građanima Srbije, zbog koji mi jesmo ovde i koji su nas i poslali u ovaj parlament da bi donosili zakone koji će pre svega njima odgovarati. Kad je u pitanju zakon o reviziji, a revizija je dobra kako vlasnicima kapitala, tako i samoj državi i naravno poslovodstvu ili menadžmentu nekih firmi, zato što može da projektuje neka dešavanja, može da iskontroliše ono što se dešava i da preventivno posluži nosiocima razvoja jednog društva, odnosno jedne države. I kad je u pitanju ovaj zakon, revizori Srbije nemaju mnogo problema. Oni kažu da će to biti relativno dobro i ono što do sadašnjeg zakona nije bilo regulisano na način na koji je prihvatljiv i za njih. I u Srbiji postoji veliki broj međunarodnih revizorskih institucija, a to je zbog toga što strani kapital, da li pod baš beneficiranim uslovima u toj meri o kojoj mi govorimo ili potpuno istim, kao što vi vrlo često kažete, sa privrednim subjektima iz Srbije, to je sad drugo pitanje, ali postoje te međunarodne kompanije koje imaju firme u mnogim zemljama. I što ste otklonili mogućnost da se ne vodi posebno računovodstvo za njih ovde, nego da vode tamo negde u nekim centralnim sedištima svoji ti kompanija, to je možda dobro i to će našu zemlju učiniti nešto atraktivnijom za buduće investitore. Manji je broj naših revizorskih institucija, odnosno kad je u pitanju obim posla koje kontrolišu domaće revizorske institucije, on je nešto malo manji, a ja moram da vam kažem da one to uglavnom revizorske institucije taj posao odrađuju dosta korektno i profesionalno. Možda neko može da kaže da ima i suprotnih slučajeva i to je verovatno tako, ali uglavnom s tim bi mogli da budemo zadovoljni. Kad kažem s tim, mislim na posao koji obavljaju te revizorske institucije. Kada je u pitanju zakon o računovodstvu, ovde je možda najveći problem ono što ste vi predvideli da treba ponovo da polažu da bi bili sertifikovani ljudi koji rade ne 10 ili 15, nego možda i punih skoro 40 godina, ali veliki je broj koji rade 10-ak, 15 godina zapravo od momenta kad se preduzetništvo u Srbiji počelo ozbiljnije razvijati, onda se pojavio veliki broj ljudi koji nisu vični taj posao dobro da odrade, koji su imali potrebu za korištenjem usluga profesionalnih lica, odnosno profesionalnih računovođa. I problem je nastao tu što vi niste imali dovoljno sluha za, možda je to i relativno mlada računovodstvena organizacija, odnosno ta komora računovođa Srbije, to je jedno strukovno udruženje koja ima iza sebe veliku podršku kad su u pitanju računovođe s jedne strane, a s druge strane vrlo, vrlo profesionalno rade svoj posao i svakako da su pomogle Poreskoj upravi, odnosno državi Srbiji sa svojim predlogom oko objedinjene naplate PDV-a 2014. godine, jer znate da od 2002. godine kada je ukinuta služba društvenog knjigovodstva, naplata PDV-a i poreza i doprinosa na zarade i druge obaveze bila je razvrstana ne znam ukoliko računa. Pa evo i ova komora računovođa je predložila da oni koji posjeduju znanje iz oblasti računovodstva, da ne treba posebno da polažu ispite, a favorizovana je samo jedna institucija, to je ovaj Savez računovođa i revizora. Znate, on postoji od 55. godine, ali ima u Agenciji za privredne registre se vidi da imaju troje zaposlenih. Čak jedan je sa jednom trećinom u tom savezu, a dve trećine u drugoj firmi koja takođe je članica ovog saveza.
Njihov predlog, to nije predlog nas srpskih radikala, ali možemo da budemo saglasni s tim, njihov predlog je da oni ljudi koji rade 10, 15 i više godina i imaju uspešne finansijske izveštaje, da bi oni u jednom danu mogli da se to verifikuje, a oni koji nemaju ta znanja i nemaju toliko vremena provedeno u ovoj, ja bih rekao, specijalizovanoj zanatskoj, a i stručnoj oblasti, oni bi trebali da polažu ispit, ali ne kod Saveza. Ministarstvo finansija, kao što je uradilo kod revizorske institucije, bi trebalo da imenuje jednu komisiju koja bi bila sastavljena od najeminentnijih ili najboljih stručnjaka, profesora računovodstva sa ekonomskog fakulteta, predstavnika Ministarstva finansija i možda predstavnika svih tih udruženja ili asocijacija strukovnih udruženja računovođa koji to radi. Ako to bude radio samo ovaj savez i troje zaposlenih, oni će morati da angažuju neka stručna lica. Neka stručna lica morat će da im se plati naknada. I Boga mi sam potpuno siguran da taj savez neće to raditi besplatno, odnosno neće raditi samo za cenu usluga koju budu trebali da pruže predavači, ispitivači ili neko drugi. A ovo kad bi uradili, bilo bi neuporedivo bolje, bilo bi to jeftinije i bilo bi to na korist računovođa, a samim tim i na korist privrede u Srbiji. Ovo je sad dobra prilika da vam kažem, vi ste iznosili negde u javnost, a i čini mi se sadašnji direktor Poreske uprave, kako je reforma u Poreskoj upravi urađena dobro. Ja mislim da nije, ne kažem da sve ne valja, naravno da to nije tačno, ali cilj je valjda intencija da se Poreska uprava približi građanima Srbije. Međutim, ovo sad što ste uradili, pa sam, čini mi se, 167 ili je možda čak bilo i 177 filijala Poreske uprave u Srbiji, pa smanjeno na 67, pa negde sad oko 37. Možda je to za vas, gospodine ministre, dobro, možda su to neke uštede za državu Srbiju, ali to nije dobro za građane Srbije. Pa ja mogu da navedem primjer opštine iz koje ja dolazim, da je udaljena od Loznice 70 km, najudaljenije selo od sedišta opštine je 40 km, to je 110 km. Iako treba neka potvrda da je izmirio poreske obveze, on mora da ide u Loznicu po tu potvrdu, a onda neke stvari za ostvarenje njegovih prava će biti potpuno kasno. Uradite nešto za građane Srbije, putevi su dobra stvar i uvek govorim istinu. Ja sam jutros dolazeći iz Ljubovije, to me ovako malo obradovalo. Na jednom delu puta kojim ja putujem, svako četvrto vozilo je bilo teretni kamion. Nekad to nije bilo tako, prođe i 10 i 15 vozila, ovo je sad dobro, znači da se nešto radi, ali ima građana koji nemaju ni kamione, koji i ne idu svaki dan autoputem, koji ne idu na visoke škole, fakultete, doktorate i slično, nego žive običan život, dostojan čoveka. Malo pogledajte i na te, oni će vam biti zahvalni, mi poslanici Srpske radikalne stranke koji zastupamo njihove interese takođe. Hvala vam. Hvala gospodine Periću. Reč ima ministar, izvolite gospodine Mali. Hvala puno. Čuli smo nekoliko netačnih informacija, pa samo želim da prodiskutujem. Uz veliko poštovanje vama, možda se nismo razumeli, mada sam to već diskutovao i ponovit ću ponovo. Ne postoji jedna organizacija koja izdaje licence. Dakle, svaka ona koja je članica Međunarodne federacije računovođa ima pravo da izdaje licence. U ovom trenutku u Srbiji postoje dve institucije koje se time bave, Komora ovlašćenih revizora i Savez računovođa i revizora Srbije. Ukoliko u međuvremenu neka treća, četvrta, peta, 25. postane članica Međunarodne federacije računovođa, i ona će takođe imati mogućnost licenciranja. Tako da upravo želja zakonodavca u ovom slučaju bila da onemogućimo monopol o kome vi pričate. Tako da nisam baš, da budem iskren, razumeo zašto samo jednu potencirate, kada u ovom trenutku već postoji dve, a nikakav problem nema da postoji 22. Pri tome, malo pre sam i rekao, u ovom trenutku imate 177 članica Međunarodne federacije računovođa. U bilo koji od 177, Republika Srpska ima jednu, Crna Gora ima jednu,
može da se dobije licenca. Vi govorite možda o nekom prethodnom zakonu koji je bio pre par godina, pa o nekom monopolu koji je bio tada. Sada, upravo ovim zakonom, se onemogućava takav monopol. Hvala. Hvala, gospodine ministre. Sreto Perić, pravo na komentar, izvolite. Ministre, da nisam ozbiljan čovjek, ja bih rekao da ste vi malo vickasti. Pa ovde je potpuno zakonom definisano ko može da daje, da ne kažem, licence. Pa mogu da daju te dve institucije koje su članice međunarodnih organizacija. Pa ne očekujete da će ona iz Subotice, Surdulice ili ne znam nije odakle ići da polažu u Republici Srpskoj. Ili će se oni možda dogovoriti pa ga pozvati da dođe u Srbiju. Vaše namere su tu potpuno jasne. Ne da sprečite, mene ne možete ubediti, ne samo meni, nego ne možete ni najveći broj računovođa sadašnji i potencijalni ubediti da je to o čemu vi pričate da nije na neki način stvaranje monopola. Ta ustanova koju vi forsirate, ona se bavi nekom drugom delatnošću. I niste vi zabranili, a kad će nam se pojaviti treća, četvrta, peta u Srbiji? E to se ne zna. Ni Đekna čak ne može da pretpostavi kad će nje biti. Vi to vrlo dobro, gospodine ministre, uradite. Tačno znate na koga se odnosi, a onda posle mene objašnjavate da sam ja u zabludi, da se mi nismo razumeli. Odlično smo se mi razumeli o svemu. Jednostavno, vi ovaj put niste u pravu. Niste u pravu i dolazak ili odlazak da neko sad, neki računovođa, ide da polaže za sertifikat gde u Brisel. Ono kad sam rekao i moji nekoliko poslednjih rečenica se odnosilo na to da vlada Republike Srbije treba da bude isključivo u interesu građana Srbije. Pa to podrazumeva u sebi i način sticanja licence za računovođe i za one druge. Znamo mi odlično, mi čitamo materijal, pripremamo se. Znamo mi odlično ko u Srbiji sad može da izda licencu ili sertifikat. Oni nešto ne vole licencu, ali dobro, nije to ni važno, znamo o čemu se radi. Znamo da su samo dve ustanove i znamo da u svetu ima toliko koliko ste rekli. To je neko od kolega u svom izlaganju rekao da nismo čitali materijal, znalo bi da je tačno toliko. Nemojte upućivati, to je sad već malo izigravanje oni koji ovaj posao radi odlično. Rade ga bolje nego što radim i ja i vi, jer mi radimo nešto drugo i znaju dobro o čemu se radi. I imali ste predloge da se na ovakav način to razreši, a ne tako kao što vi predlažete. Hvala, gospodine Periću. Ministar ima reč, izvolite, ministar. Hvala puno. Drago mi je samo da ste sami sebe ispravili, da nije jedna organizacija, nego dve. Samim tim ne postoji monopol. Hvala puno. Hvala, ministre. Sreto Perić, izvolite. Gospodine ministre, lepo ste mi to objasnili, da i meni dođe da vam aplaudiram na izuzetno dobrom odgovoru. Ali, vidite, taj aplauz ćete malo sačekati. Ja ne tvrdim da nekad možda nećete dobiti aplauz od srpskih radikala. Ako ne, pre ono kad podnesete ostavku. Hvala, gospodine Periću. Sada reč ima profesor dr. Marko Atlagić. Izvolite, profesore. Uvaženi potpredsedniče Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre Mali, poštovani ministre, gospodine Mali, vi ste ovih dana izloženi zajedno sa ministrom unutrašnjih dela, gospodinom Stefanovićem, neopravdano medijskim bestijalnim napadima. Ne treba da vas to brine, gospodine ministre, kada vidite od koga dolaze ti medijski bestijalni napadi, ni vi, ni ministar Stefanović. Dajemo vam punu bezrezervnu podršku da i dalje obojica, kao i do sada, dajete sve svoje radne sposobnosti za bolji život i dobrobit građana Republike Srbije. Uveran sam da će tako da bude. Što se tiče zakona, dozvolite mi samo da dve rečenice kažem, da uvođenje kontrole državne pomoći je u funkciji zaustavljanja trke u subvencionisanju između država članica Evropske unije, a radi fer i tržišne utakmice. One su bitne subvencije i kod nas. Do dolaska Srpske napredne stranke subvencije su korištene, ali nije ništa rađeno.
dozvolite da vam kažem da jedan bivši premijer Vlade Republike Srbije je oštetio budžet Republike Srbije subvencijama za 533.000 eura samo zato što je kalemio vinovu lozu na travu, a to je gospodin Živković koji sada gleda ovde iz prostorija skupštinskih ovo što mi govorimo. Toliko što se tiče subvencija. I vi ste juče, gospodine ministre, i danas spominjali 2014. godinu kao prelomnu za sve ove ekonomske dobiti koje sada imamo. Potpuno ste u pravu, jer mi smo do dolaska Aleksandra Vučića na čelo predsednika vlade zatekli zemlju koja je bila totalno ekonomski, industrijski, infrastrukturno devastirana. Ja bih volio da pitam gospodu iz Saveza za Srbiju koji gledaju iz prostorija Skupštine sad, je li ovo tačno ili nije? Drugo, da je zemlja bila bez sigurnosti i bezbednosti njenih građana, da smo zatekli zemlju koja je bila ponižena, zemlju bez plana i programa, zemlju bez nade i vere njenih građana u bolju budućnost, zemlju sa prevelikom zaduženošću, zemlju sa urušenim, totalno urušenim državnim institucijama, zemlju bez ikakvog međunarodnog ugleda i zemlju u kome je pljačkaška privatizacija dovela do bankrota. A onda, dolaskom Aleksandra Vučića za predsednika vlade i postavljanjem programa o kojem ste vi spominjali juče i danas, a to je takozvani ekspoze vlade Republike Srbije 2014. godine, za koji sam ja danima ovdje govorio, a sada ponavljam da je on bio najtransparentniji, najkonkretniji, najprecizniji, najbolji i najveći od svih prethodnih vlada u modernoj istoriji Srbije. I još jedan podatak, i najviše po svim elementima realizovan od svih dosadašnjih programa vlada. Dozvolite da kažem, da citiram iz tog ekspozea da bi mogli shvatiti ovo što se danas nalazi na dnevnom redu i danas i juče. Tadašnji predsednik vlade, a danas aktualni predsednik Aleksandar Vučić na stranici 9 ekspozea rekao je, citiram, merama fiskalne konsolidacije deficit budžeta će se do kraja 2017. godine spustiti na granicu održivog 3 do 4% bruto društvenog proizvoda, što će dovesti do zaustavljanja rasta javnog duga na nivou 75% bruto društvenog proizvoda i započeti njegovo postepeno opadanje, tačka da kažem. I ova rečenica je vrlo bitna. I nastavlja predsednik tadašnje vlade, a sada predsednik Republike, tada će država u pogledu ekonomskih parametara postati stabilna, završen citat. Da li je tačno, gospodo iz Saveza za Srbiju, koji gledate iz ovih skupštinskih prostorija, ovo ili ne? Ja nemam vremena da vam kažem da je realizovano i u mnogim elementima i 120% tog programa, ali to ćemo drugom priliku. Pita vas, gospodo iz Saveza za Srbiju, jesu li ovo ostvareni parametri ili nisu, čak i bolji? Odgovorite ne u ovoj skupštinskoj sali, jer nećete da dođete da se suočite sa istinama u zadnjih 3-4 godine, posebno, ali odgovorite na konferencijama za štampu. Imate li bar malo političke korektnosti, političke kulture i akademske, građanske ili poslaničke čestitosti da ustanete ili na konferenciji za štampu da se izvinete tadašnjem predsedniku vlade i današnjem predsedniku države za sve ono što ste blatili taj ekspoze, a moram da vas razočaram, ponovo ću ponoviti. To je jedini program vlade u novijoj istoriji Srbije koji je citiran u jednom međunarodnom časopisu na Scimago listi. Da bi bio citiran, morao se na jedan inostrani jezik, strani jezik, prevesti čitav ekspoze, ne u skraćenoj verziji. Dozvolite sada da
ipak na kraju da kažem, naši politički protivnici, a i mene su prozvali da sam ja rekao da će se vreme meriti u zadnjih 20 godina po Aleksandru Vučiću. I tačno je tako. Prošli put sam govorio, ali dozvolite, pošto je tema sad da kaže. To je ovo vreme koje sam rekao, kako smo zatekli vlast, a ovo drugo vreme, od 2014. samo dozvolite da kažem jedan podatak. Znači, prvi sam rekao kako je bilo, a bilo je zemlja ekonomski, industrijski, infrastrukturno devastirana, a posle dolaska Aleksandra Vučića na čelo vlade, zemlja je otvorila 138 km autoputeva, 480 km državnih puteva, 360 km lokalnih puteva, ukupno 970 i 311 mostova, rehabilitovala i tako dalje. Neću da govorim koliko škola, koliko domova po svim parlamentima. I već danas u mnogim ekonomskim časopisima se meri vreme u 20 ovih godina, pre dolaska njega za predsednika vlade i posle dolaska Aleksandra Vučića, pre dolaska zemlja kad je devastirana i sada ubrzana modernizacija. Jedino mi nije jasno zašto su ovi Saveza za Srbiju ljubomorni da država ide napred. To ja nisam video u teoriji ni praksi nigdje. I nama kažu vaš predsednik. Ja nikad nisam rekao Tadiću njihov predsednik. To dokazuje njihovu državotvornost. Dozvolite na kraju da ostavim vremena i drugima, da je najbolje od njima rekao Sveti Sabasara, bivši ambasador Republike Srbije, 21.5. gospodnje 2019. on je rekao za sve varijante Demokratske stranke, citiram: Demokratska stranka je samoupravna interesna zajednica muljatora i lopuža. Završen citat. Poštovani građani Srbije, uništili su našu prošlost, uništili su našu budućnost, zaustavili su budućnost dece naše, a da su bar malo ili još godinu dana ostali na vlasti, uništili bi nam i korene. Hvala. Hvala. Sada reč ima Marijana Maraš, izvolite. Zahvaljujem predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, ovlašćeni predstavnik poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije, Dejan Radenković, u svom izlaganju izneo je stav da će poslanička grupa Socijalističke partije Srbije podržati sve zakone iz drugog zajedničkog pretresa i istakao je značaj koji ovi zakoni imaju za poslaničku grupu Socijalističke partije Srbije, a ja ću se u svom izlaganju osvrnuti na zakon o reviziji. Pružanje usluga revizije finansijskih izveštaja u Republici Srbiji regulisano je zakonom o reviziji koji je stupio na snagu 24. jula 2013. godine i podzakonskim aktima za njegovo sprovođenje. Osnovni razlozi, kao što smo mogli da čujemo, danas za izradu novog zakona o reviziji su usklađivanje sa zahtevima novih propisa Evropske unije kojima se uređuje ova oblast i otklanjanje uočenih nedostataka u primjeni postojećih zakonskih rešenja. Predlog zakona posebnu pažnju posvećuje pitanju unutrašnje organizacije društva za reviziju. U predlogu zakona definisano je da kontrola kvaliteta rada licenciranih ovlašćenih revizora, društva za reviziju i samostalnih revizora prelazi u nadležnost Komisije za hartije od vrednosti, čime se povećava nezavisnost kontrole. Unapređen je sistem sankcija koji će se destimulativno delovati i sprečiti buduća ponašanja koja bi ugrožavala objektivno i kvalitetno pružanje revizorskih usluga u delu koji se odnosi na mere u postupku kontrole kvaliteta rada društva za reviziju, samostalnih revizora i licenciranih ovlašćenih revizora. Primena aktuelnog zakona o reviziji pokazala je postojanje određenih nedostataka u regulisanju i sprovođenju zakona u praksi. Pre svega potrebno je uvesti novine u postojeći sistem javnog nadzora kako bi se isti unapredili i kako bi imao jača ovlašćenja
pre svega po pitanju sprovođenja kontrole kvaliteta i izricanja sankcija. Potrebno je pojednostaviti sistem izricanja mera društvima za reviziju i licenciranim ovlašćenim revizorima u smislu da se kontrola izricanja mera, ako za to postoji potreba, odvija efikasnije i da se ubrza postupak. Uvedene su nove odredbe u zakonu koje definišu subjekta revizije, profesionalnu etiku, profesionalni skepticizam, matičnu državu članicu, nezavisnost i objektivnost, kao i odredbe koje će početi sa primenom prijemom Republike Srbije u Evropsku uniju. Bilo je komentara vezano za ovu odredbu, ali mislim da je za nas, za državu, bez obzira na to kada ćemo ući u Evropsku uniju, neobično važno da mi uredimo svoju državu, pa kad god to bilo. U novom zakonskom rešenju detaljnije je regulisana obaveza čuvanja poslovne tajne društva za reviziju i licenciranih ovlašćenih revizora tokom vršenja zakonske revizije. Radi podizanja kvaliteta revizorskog izveštavanja, unapređen je obuhvat mera, kazni koje mogu biti izrečene za nepoštovanje zakona i pravila struke, kao i njihova efikasnost. Predlogom zakona zabranjeno je krivično osuđenim pravnim i fizičkim licima i njihovim povezanim licima, kao i saradnicima, da budu osnivači i vlasnici društva za reviziju. Komisija i ministarstvo nadležno za poslove finansije imaće krajnju odgovornost za kvalitet obavljanja revizije u Republici Srbiji. Prenosom nadležnosti po pitanju kontrole kvaliteta obavljanja revizije iz komore ovlašćenih revizora u nadležnost Komisije za hartije od vrednosti biće pojednostavljen i ubrzan postupak kontrole i izricanja sankcije društvima za reviziju i revizorima zbog nepoštovanja odredaba zakona i pravila struke. Umjesto u tri institucije, postupak će se odvijati u okviru jedne institucije, Komisije za hartije od vrednosti. Radi obavljanja ovih nadležnosti, a na osnovu sporazuma, Komisija će preuzeti lica zaposlena u komori ovlašćenih revizora na poslovima kontrole kvaliteta. Sistem kontrole kvaliteta biće ustanovljen na nezavisniji, efikasniji i efektniji način i usklađen sa najboljom profesionalnom praksom. U predlogu zakona o reviziji propisana je i minimalna forma revizorskog izveštaja. Sve predložene izmene treba da doprinesu poboljšanju kvaliteta revizorskih izveštaja, što za posljedicu treba da ima poboljšanje kvaliteta finansijskih izveštaja, što će pozitivno uticati na sve privredne subjekte, ali i na državne organe, institucije, kao i na strane i domaće investitore. Zahvaljujem. Gospođo Maraš, sada reč ima dr. Branimir Rančić. Izvolite, doktore Rančiću. Zahvaljujem, predsedavajući, gospodine Marinkoviću, poštovani gospodine Mali, poštovani gosti iz ministarstva, poštovana gospodo narodni poslanici. Pred nama, narodnim poslanicima, ove nedelje je set ekonomskih zakona koji ukazuju na ekonomski napredak Srbije, između ostalog i suficit budžeta od 46,6 milijardi, koji ćemo raspodeliti na, kao što ste rekli, povećanje plata u javnom sektoru, na isplatu jednokratne pomoći penzionerima u iznosu od 5.000 dinara, pomoć građanima koji su bili zaduženi u švajcarskim francima, i na kapitalne investicije. Kako će se trošiti ovaj novac iz budžeta? Upravo ovi zakoni to definišu i kontrolišu. Moram da napomenem da privredna aktivnost u 2019. godini ostaje na vektoru rasta koji je započet početkom 2015. godine. Ovaj kvartal, januar-jul 2019. će biti 18. ponavljam, 18. uzastopni kvartal u kome privredna aktivnost beleži rast. Profesor Atlagić u svom izlaganju, neću reći dao mi je šlagvort, jer je to nemačka reč, a u srpskom parlamentu treba da se koriste srpske reči, pa ću reći dao mi je dobar uvod kada je pomenuo ekspoze tadašnjeg kandidata za premijera, gospodina Aleksandra Vučića,
avgusta 2016. godine, obraćajući se ovde u parlamentu. Citiram, od 2008. do 2012. godine imali smo pogrešnu ekonomsku politiku u kojoj smo insistirali na povećanju rasta bruto društvenog proizvoda time što smo povećali uvoz i drugo domaću potrošnju. Ali ekonomska logika se promenila i rast u narednom periodu je ostvaren prvo investicijama, a drugo uvećanjem uvoza. Još je važnija činjenica da je došlo do promene strukture našeg izvoza u Evropsku uniju. Najvažniji izvozni proizvodi nisu više primarni poljoprivredni proizvodi, već industrijski proizvodi. Srbija najviše uvozi u države članice Evropske unije, 63,6%, i oni koji žele to da postanu, znači CEFTA, 21,1%. Zato je, moram to da kažem, sad mi je palo na pamet, Kim Dae-hung rekao, neke zemlje u svetu u kojoj je za tako kratko vreme uspela da se brzo izvuče iz krize u kakvoj je bila Srbija. Znači, nema zemlje u svetu koja se tako brzo izvukla iz krize kao Srbija. Budžet za 2019. godinu donet je u skladu sa nastojanjem da se održi, kako kažu ekonomisti, makroekonomska stabilnost, održavni fiskalni sistem i zdrav ekonomski rast. Rast brutodruštvenog proizvoda u prvom kvartalu je od 2,7 usled ubrzane privredne aktivnosti od 2,9 u drugom kvartalu, ostvaren je polugodišnji rast od 2,8. Projektovana stopa rasta brutodruštvenog proizvoda za 2019. je zadržana na nivou od 3,5. Ovakva kretanja rezulta su pre svega posvećenosti predsednika Aleksandra Vučića i vlade u smislu povećanja broja zaposlenosti. Tržište radne snage u 2019. godini beleži izuzetno povoljna kretanja. Stopa nezaposlenosti je u drugom kvartalu je dostigla nizak nivo u iznosu od 10,3%, što je manje za 1,6 u poređenju sa istim kvartalom prošle godine. Ukupna zaposlenost je bila veća za 0,7%. Pored značajnog smanjenja stope nezaposlenosti i rasta ukupne zaposlenosti, zabeleženo i strukturno poboljšanje na tržištu rada. Tako je, na primer, stopa nezaposlenosti mladih za 27,5 pala na 24,4, dok je kod žena smanjen za 1,6% poena na 11%. Takođe, rast broja zaposlenih u privatnom sektoru za 4,1%, odnosno za 58,5 hiljada zaposlenih, dok je u javnom sektoru smanjen za 1,2%, odnosno za 7,4 hiljada dinara. Znači, ja sam ovde govorio jezikom brojki, brojke dominiraju u matematici, a kako je ekonomija matematika, mislim da je jedan od najtežih predmeta na ekonomiji matematika, znači cifre govore u prilog ubrzanog rasta Republike Srbije. Što se tiče Ministarstva za rad, zapošljavanja, boračka i socijalna pitanja, u razdeoku 30, kao što je rekla moja uvažena koleginica Milenka, je odvojeno 120 milijardi dinara. Od toga 8 milijardi za porodilje. 9% od te cifre biće za povišenje plata. Ali ono što je bitno, što mora da potencira, je to da će se izjednačiti plate medicinskim radnicima zaposlenim u ustanovama socijalne zaštite sa medicinskim radnicima zaposlenim u medicinskim ustanovama. 150 hiljada
150 miliona je odvojeno za hraniteljske porodice. Sve ovo o čemu sam govorio možemo spustiti na lokalni nivo. Tako, na primer, moj grad Niš imao je u avgustu rebalans budžeta gde je ukazano na finansijsku konsolidaciju. Prvo, prihodi od poreza na zarade u periodu od 1. do 6. meseca 2019. godine više su za 402 miliona dinara u odnosu na isti period prethodne godine. To je i razumljivo kada se uzme u obzir činjenica gde je u 2015. godini bilo 2.995 aktivnih preduzeća, a u 2018. 3.718. Broj preduzetnika u 2015. godini je bio 7.614, a u 2018. 9.513. Broj nezaposlenih u 2012. je bio 36.104, a u 2018. 23.106. A broj zaposlenih u 2012. je bio 61.806, a sada 79.285. I na kraju samo da pomenem kapitalne investicije koje se dotiču moga grada. Prvo, imamo završetak istočnog kraka koridora 10, znači kraka za Bugarsku, koji će biti pušten ili ovog ili sledećeg meseca. Zatim, završen je krak za Severnu Makedoniju, odnosno Grčku. Treće, izmeštenja železničke pruge iz grada, takozvana obilaznica Popovac-Prosek, kao izgradnja dve železničke stanice na aerodromu i Pantaleju. I ono što je vrlo bitno, to je početak radova na autoputu Niš-Merdare. A što se tiče modernizacije pruge Niš-Dimitrovgrad, kao i investicije u aerodrom Car Konstantin Veliki, o tome neki drugi put. Znači, mogu da zaključim da se latinska dikta "svi putevi vode u Rim" može zameniti "svi putevi vode u Niš". Hvala lepo. Hvala, doktore Rančiću. Reč ima Milorad Mirčić. Izvolite, gospodine Mirčiću. Samo jesmo na drugoj tački dnevnog reda, gospodine Marinkoviću. Jesmo, gospodine Mirčić. Izvolite. Nemo mi, srpski radikali, ništa proti stvaranja institucija i organizacija koje su u skladu sa zakonom ove države. Ali smo duboko protiv nepoštovanja funkcionisanja tih institucija i kršenja zakona. Da li slučajno i namerno, to kada je u pitanju izvršna vlast ne može se pripisivati slučajnosti. Može samo pripisivati se većim delom nameri. Mi smo za uvođenje reda kada je u pitanju konkretno državna pomoć. Mora da postoji transparentnost pri funkcionisanju ovog sistema gde država izdvaja nemala sredstva na ovaj ili onaj način i ta sredstva se koriste, a evidencija, kada želite da pogledate, uvek je ili nekompletna ili nedostupna i tako dalje i tako dalje. I dobar je predlog, između ostalog, da to bude izvan ministarstva finansija, kako to ministar kaže, jer tu treba da se ispoštuje ta objektivnost koja je potrebna, jer onaj koji učestvuje u dodeli te pomoći, oslobađanje od poreza i na druge načine, ne može baš da bude objektivan kada je u pitanju kontrola trošenja sredstava. Ali ministarstvo finansija mora da snosi i da nosi najveću odgovornost kada je u pitanju kontrola ukupno dodeljenih sredstava u sklopu državne pomoći. I to mora da bude izloženo javnosti, mora da bude dostupno svima, pogotovo parlamentu. Da se ne poštuju i da se dosledno ne sprovode odluke o funkcionisanju institucija, možda je najbolji primjer kada je u pitanju predlog oko revizora. Mi imamo jedan veliki problem koji se sastoji u reviziji, odnosno u kontroli funkcionisanja finansijskog sistema
javnog sektora, počeši od lokalne samouprave, preko pokrajine do Republike, pri tome ne gubići iz vida da to obuhvata i javne službe, odnosno javna preduzeća. Državni revizori su preopterećeni sa poslom koji obavljaju. I možda je delimično u pravu neko ko je ovde rekao da izveštaj državne revizorske institucije liče jedan na drugi, kao da su poručeni, kao da su rađeni po poručbini, iz razloga što ono što je, što podrazumeva objektivnost i što podrazumeva nešto što je detaljnije, što je objektivnost i rezultat detaljnijeg istraživanja, odnosno kontrole, to nedostaje iz prostog razloga, jer fizički ne može da se stigne, jer i suviše je mali broj ljudi koji obavljaju taj posao, i mi koji smo u matičnom odboru finansija smo svedoci prilikom podnošenja izveštaja, periodičnih izveštaja od državne revizorske institucije, da jednostavno ne možemo da tražimo tih ljudi da na vreme ili blagovremeno obave sve revizije u ovoj državi. Ali suština nije samo u tome što je taj fizički nedostatak, što je veoma, veoma bitno, jer je suština u tome što se insistira, pogotovo mi srpski radikali smo ranije insistirali, da se uvede interna revizija. Interna revizija je nešto što je preko potrebno za funkcionisanje čitavog sistema kontrolisanja. Mi ovde imamo, recimo, na nivou lokalne samouprave da se pro forme formiraju neke revizorske ili neke komisije koje su u funkciji revizije, a onda kada dođe državna revizorska, onda se vidi da je tu dosta bilo nepravilnosti, da je bilo protivzakonitog poslovanja i tako dalje i tako dalje. Kada se to pretvori u ono što je veoma bitno za nas, to su ogromne sume novca koje se koriste, odnosno koje se protivzakonito i protiv svih pravilnika troše. Šta je rezultat rada revizora? Rezultat je da, govorim za državne revizore, da se razumemo, rezultat je da oni kao preventiva opominju nekoga ko je prekršio, nekoga ko nije postupao u skladu sa zakonom, i šta se dešava? Ne dešava se ništa. Pošto Ministarstvo finansija ima ingerencije, ima ovlaštenja da u većini slučajeva reaguje, mali je broj slučaja zabeleženo gde je ministarstvo, koristeći svoje zakonsko ovlaštenje, reagovalo tako što je, primjera radi, kaznilo ili izreklo bilo kakvu meru kada je u pitanju niži nivo vlasti, pogotovo kada je u pitanju javna preduzeća. Imamo drastične slučajeve kada je u pitanju kontrola. Imamo slučaj, recimo, u jednom javnom preduzeću, službenik, državni revizor, daje primedbu direktoru koji je izabran, kako se to već radi običajno, ne po svojim sposobnostima i kvalifikacijama, nego u najvećem broju po stranačkoj pripadnosti. Revizor mu da primedbu da poslovanje te njegove, tog javnog preduzeća na čijem je on čelu, nije u skladu sa statutom tog javnog preduzeća, i zamislite, posle nekoliko minuta, pošto je napustio prostoriju, vraća se direktor tog javnog preduzeća, saopštava revizoru da je on rešio taj problem, rešio ga tako što je fizički uništio statut i taj statut fizički ne postoji i problem je rešen. Revizor, čovek koji je imao ogromno iskustvo, nikad to nije u svojoj praksi imao, prosto iznenađen, misli da je nestana šala i kaže: gospodine, ali statut ne možete da uništite fizički. Umesto da se sankcioniše, umesto da se preduzima korak na osnovu izveštaja revizora o nepravilnom poslovanju protivzakonitom, taj direktor je i dalje aktuelan. To je jedan od ovih tarot ekonomista, ti što bacaju karte kad gledaju ekonomiju, ili gledaju pasulj, ili kad popiju kafu u šolju, pa tako uče ekonomiju. Tako je i on došao
do diplome, a onda zauzeo poziciju direktora i do dana danas je i dalje na toj funkciji. Interna revizija je veoma, veoma bitna, veoma značajna za funkcionisanje finansijskog sistema i ono što je najbitnije, borba protiv pranja novca, borba za sprečavanje terorizma je velikim delom zasnovana na internoj kontroli, pogotovo u sistema koji su pod direktnom kontrolom izvršne vlasti ili na neki način pod kontrolom Ministarstva finansija. I to mora da se uradi. Po ovome predlogu zakona nije nimalo jednostavno ni lako doći do licence kada je u pitanju i računovodstvo, odnosno oni koji će se baviti tim poslom i koji se bave, a pogotovo kada su u pitanju revizori. Ali mora se uvesti red i tu postoji jasan stav da ne može računovodstvom da se bave ljudi koji posjeduju samo program. Kada ubace u program, onda dobiju rezultate njihovog znanja iz računovodstva. Mora se u toj licenci jasno razgraničiti na one koji imaju kvalifikacije, oni koji znaju, u odnosu na one kojima treba ceniti iskustvo, ali nemaju potrebno znanje i nemaju potrebnu diplomu. I to mora da se uradi. Mi nemamo ništa protiv, ali tu mora se biti objektivan. Tu ne može po principu kako su to notari ili kako su izvršitelji, ne može po tom principu baš sada se proizvode i fabrikuju oni koji će voditi računovodstvo i oni koji će se baviti revizijom. I to vam skrećemo na vreme pažnju, ministre. Hvala, gospodine Mirčiću. Sada reč ima narodni poslanik Veroljub Arsić. Izvolite, gospodine Arsiću. Dame i gospodo narodni poslanici, evo, gospodine ministre, predloženo vam je da budete i sudije i da kažnjavate. Sudije i da kažnjava. Ili on ili ministarstvo. Sad ne ulazim u to. Ali ja sam dobro razumeo svoje kolege koji su govorili pre mene. Znači, traži se da ministar kažnjava. Postoje inspekcijski organi, postoje sudije za prekršaje, postoje preporuke državne revizorske institucije, lokalnim samoupravama, skupštinama, jedinicama lokalnih samouprava, ali nemojte da narušavate pravni poredak u Republici Srbiji, pogotovo ne ustavni. Vidite, gospodine ministre, ovde su se danas mnoge stvari izgovorile, ali nešto moram da vam kažem. Ovi koji su protiv elektronskog poslovanja i koji izražavaju sumnju da je to moguće u Republici Srbiji, to su samo iz jednog razloga. Boje se da ih ne udari struja dok kucaju na računaru. Evo, to je jedini razlog zbog čega su oni protiv elektronskog poslovanja. Ali taj strah mora da prevaziđu, jer civilizacijske tekovine idu napred, a Srbija nije u preistoriji, hvala Bogu. Ako oni žele da ostanu tamo, neka ostanu, ili u Savezu komunista, pošto sam čuo da smo i zemlja radnika i seljaka i tako dalje, a ja mislim da smo zemlja građana Srbije, da su svi građani jednaki pred zakonom. E sad, gospodine ministre, vi predlogom zakona o kontroli državne pomoći dajete Narodnoj skupštini jedan instrument kojim bi se kontrolisao rad vašeg ministarstva. A moje kolege iz opozicije kažu da to njima ne treba. Evo, znači, povećava se nadležnost Narodne skupštine i svakog narodnog poslanika pojedinačno i opozicija kaže to ne treba. Ja kad sam bio opozicioni narodni poslanik, ja bih voleo da sam imao sve te instrumente, nego sam morao da preturam i tražim po raznim dokumentima, da proveravam i čitam razne sajtove da bih došao do određenih podataka za diskusiju kako izvršna vlast funkcioniše, kakve su im postupci, kakve su im greške, kakve su im zloupotrebe. Mi sad nudimo opoziciji
i svakom narodnom poslaniku, naravno, i koji podržava Vladu, da može da kontroliše Ministarstvo finansija, da može da kontroliše kako se sprovodi državna pomoć i to neko odbija. Evo, ja ću samo da pročitam da je ta Komisija za kontrolu državne pomoći odgovorna Narodnoj skupštini Republike Srbije. Po predlogu zakona, to nije sporno. Ko bira članove komisije? Pa evo članu 12, stav 3. Odluku o izboru predsednika komisije ili člana saveta Narodna skupština donosi većinom glasova svih narodnih poslanika po predlogu odbora Narodne skupštine nadležne za poslove finansija. Po predlogu odbora našeg radnog tela, koji čine opet narodni poslanici, predsednik Narodne skupštine, koji je narodni poslanik, raspisuje. Znači, i to je njima sumnja. Ne, najbolje je da to radi kao što je bilo i do sad. Ili valjda je to žal za proteklim vremenima. Odnosno, vlada ta mora sve, ta vremena su prošla. I to je njihov najveći problem. Vremena Saveza komunista su prošla. Znači, sad živimo u normalnoj demokratskoj državi, uspostavljamo prave vrednosti u ovom društvu, tome ćemo i malo kasnije, kako to sve izgleda kada se napada neki predlog zakona čisto da bi se napadao. Ali mene čudi da moje kolege narodni poslanici iz opozicije ne žele da pojačaju kontrolnu i nadzornu ulogu Narodne skupštine. Pa to je naša ustavna nadležnost. Pa zato su nas valjda građani birali. To je svrha ne samo donošenja zakona, nego i kontrola rada izvršne vlasti. Neću da ulazim u to kakvi su izveštaji revizora. Pa kakvi mogu da budu nego tipski? Kakvi mogu da budu? Ali ćemo da prepričavamo anegdote koje se dese. Samo da znate, državni revizor obaveštava Narodnu skupštinu, obaveštava srpsku javnost o eventualnim nepravilnostima, može da da preporuku da se neki rukovodilac smeni, ali Narodna skupština i jedinica lokalne samouprave nisu dužni da po tome postupe. Zato što su nosioci suvereniteta građana. I nemojte sebe da unižavate više. Bilo je tu još diskusije i oko toga, znate, kad god nekim zakonom pokušamo da neku materiju malo bolje uredimo, da unapredimo, da se pozovemo na dobre iskustva i zemalje u regionu, i zemalje Evropske unije, uvek se napadnemo i uvek je vlada napadnuta da mi te zakone donosimo zbog članstva u Evropskoj uniji. Evo, odmah ću da kažem, nije to primarno i nije to najvažnije. Donosimo zakone isključivo zarad interesa građana Srbije i države Srbije, to neka nauče. Jedno. A zašto? Evo, napadnuti su ovi zakoni koji uređuju oblast računovodstva i revizije, kažu to su direktive Evropske unije i tako dalje. Sad ja postavljam pitanje, evo, imamo nekoliko investitora, ima ih više, ja ću samo da navedem 3-4, evo, Vansib, aerodrom Beograd, Bosch, to je Nemačka, tako dalje, da ne nabrajam dalje ta preduzeća, oni obavljaju neku delatnost u Srbiji. Jesu povezana lica sa svojim matičnim kompanijama. Mene sada interesuje da li ta preduzeća, da ne primenjujemo međunarodne računovodstvene standarde, dobiti profit koji ostvaraju u Srbiji, mogu da budu prikazani u bonitetu tih preduzeća? Evo, ja tvrdim da ne mogu. A ako nečiji bonitet, a uložuje novac u Srbiji, ne može da bude prikazan u njegovom poslovanju, na tržištu hartija od vrednosti, da li su one vlasničke, da li su dužničke, ne ulazimo u to. Taj neće da ulaže u Srbiju. E sad će da kažu, znate, ali to su strane kompanije, šta nas briga za to? Dobro. Evo da kažemo da je i ta pretpostavka tačna. Dolazimo do drugog problema. Ako imamo ozbiljnu kompaniju u Srbiji, gde je isključivi vlasnik, rezident ili, znači, građanin Republike Srbije, grupa građana i tako dalje, neću da ulazim u vrstu tog društva privrednog, da li ono može
ukoliko ne primenjuje međunarodne računovodstvene standarde, da podigne kredit u inostranstvu kod neke banke koja ne posluje na teritoriji Republike Srbije? Evo, tvrdim da ne može. Moraće možda da podiže nepovoljnije kredite na domaćem tržištu, zato što mi nismo predvideli svojim zakonima da primenjujemo međunarodne računovodstvene standarde. Ali ćemo zato da raspalimo po Evropskoj uniji, ona se raspada, ona je ovakva, ona je onakva. Pritom zaboravljamo da valjda svi mi smo birani od građana Republike Srbije i da prvo njima odgovaramo i da trebamo da radimo u njihovom interesu. A ne da budemo za neku političku ili ekonomsku regionalnu organizaciju, međunarodnu ili ne. Prvo na mestu treba da nam budu interesi građana Srbije. Dalje, bilo je diskusije oko tog čuvenog zakona o računovodstvu. Tu moram da vam kažem, gospodine ministre, velika uznemirenost u jednom delu stručne javnosti koja se tiče oblasti računovodstva i tih čuvenih licenci koje se izdaju, koje bi po tumačenju nekih trebale da se izdaju. Najviše je doprineo sekretar Saveza računovođa i revizora Srbije, gospodin Pero Škobić, koji je u nekoliko članaka upoznao računovođe i revizore da će morati da se pretplate, znači ono što je on dao u svom intervju, da se pretplate na publikacije koje izdaje Savez računovođa i revizora, da će morati da idu na seminare da bi, Bože moj, znali zakonsku regulu koja se ubrzano menja, pa je potrebno njihovo neprestano osposobljavanje i da oni neprestano usavršavaju svoje znanje. Svoje znanje bi usavršavali tako što bi išli na te seminare gde bi skupljali određen broj poena, sa određenim brojem poena bi stekli pravo da produže licencu ili zvanje računovođe ili revizora. Zato se iz tog razloga te, da kažem, neobaveštenosti jednog dela naše javnosti podigla velika prašina i tog nastupa koji je gospodin Škobić imao nedavno, pre čini mi se desetak dana. Da budemo jasni, nije logično da postoje računovodstvene agencije koje obavljaju tu delatnost, a da nemaju ni jednog zaposlenog. I to odmah da račistimo. Kako neko može da obavlja neku delatnost, da pruža neku uslugu, da nema ni jednog zaposlenog? To nije normalno. Ili je reč o zloupotrebi. Zloupotrebi zakona. Može sve da bude po zakonu, ali da bude zloupotreba zakonskog prava. Zato je dobro što se konačno uvodi taj registar, koji će da bude javan, koji će imati svaku uvid u njega. I dobro je što, za razliku od zakona iz 2004. godine, nije uspostavljen monopol kakav je imao Savez računovođa i revizora donošenjem tog zakona 2004. godine i koji su ta lustva, kako su se ponašali u Savezu računovođa i revizora prema svojim članovima, gde su im bukvalno gulili kožu s leđa, napravili jedan ozbiljan problem kada se donosio zakon. Znači, može da se polaže kod dve organizacije u Srbiji, može kod bilo koje, bilo gde u svetu, koja ispunjava uslove iz naših zakona, to je da je članica Međunarodne federacije računovođa i revizora. I ono što je najvažnije, nadzor nad radom svega toga vrši ministarstvo i neće biti zloupotreba prilikom brisanja zvanja računovođa. To je možda najveći problem u celoj ovoj priči. Nije problem da neko stekne zvanje. Problem je da kad dokaže jedno svoje znanje, ne mora da ga dokazuje svake godine,
jer ni mi ne menjamo zakone svake godine u jednoj oblasti, a on će svoje usavršavanje da ima kroz rad u delatnosti koju obavlja, jer to je nešto normalno. I medicina napreduje, ja nisam znao da doktori moraju stalno da polažu neke ispite. Elektrotehnika napreduje, nisam znao da moraju inženjeri stalno da dokazuju svoje znanje i da ne nabrajam dalje, pa ne vidim i zašto bi Savez računovođa i revizora i neke slične organizacije imale neki ekstra ovlašćenje nego sve druge organizacije koje se ove bave. Mi im često menjamo i zakone, pa evo, ni iz oblasti pravosuđa, iz oblasti i krivičnog prava i krivičnog zakonika nisam čuo da je neki sudija ponovo polagao pravosudni ispit ili tužilac javno-tužilački, pa mislim i da računovođe kad već jednom steknu to zvanje ne treba stalno da ga dokazuju. To je, kažem, da je javnost bila uznemirena najviše zbog samog nastupa predstavnika Saveza računovođa i revizora. I zato je bio toliki pritisak i na kolege poslanike, i na članove radne grupe, i na samog ministra. Ali da ponovim, mi zakone ne donosimo samo zbog toga da bi postali Evropske unije, nego na prvom mestu i isključivo zakone donosimo u korist građana Srbije i države Srbije, i ova tri zakona su i u korist građana Srbije i države Srbije. Hvala gospodine Arsiću. Sada pravo na repliku ima Vjerica Radeta. Izvolite. Da je gospodin Arsić slučajno u pravu, a nije, kada je rekao da mi mislimo da vlada treba sve da kontroliše, nisam ga čuo razumela, teško je bilo, ali je pitanje, i čak da mi tako mislimo, kako je moguće da je on u tom sistemu već 7 godina, što odmah nije prvog dana rekao, ej ljudi, menjajte ovaj zakon, ne smemo 7 godina da budemo u ovom lošem sistemu, komunističkom, šta je pominjao, nemam pojma. Ali vi se sigurno pitate svi zašto je gospodin Arsić ovako ljutito počeo svoju raspravu i što je besan. Otkriću vam jednu tajnu. Pre nekoliko meseci, dok su ovi predlozi zakona bili u nacrtima, onda su društvo računovođa i revizora imali neki veliki skup, neku javnu raspravu o ovim predlozima zakona i bio Arsić. I rekao, dok je njega, ovakvi predlozi u Skupštinu doći neće. On za ovo da glasa, ne dao Bog nikada. I milion primedbi imao, ma više, gospodine Mali, nego što smo vam vi izneli. Više je Arsić imao primedbi. E sad, pošto ja Arsića izuzetno cenim, ja hoću da mu pomognem da ne bi imao problema u danu za glasanje. Dragi kolega Arsiću, kad bude glasanje, stavite gumenu rukavicu, pošto ćete pritiskati dugme da vas ne udari struja, jer ćete pritisnuti dugme suprotno od onoga što ste pričali pre 2 meseca da ćete uraditi. Hvala. Hvala, gospođo Radeta. Pravo na repliku ima Veroljub Arsić, izvolite. Ja bih voleo da znam u čemu se ovde dešava, ali bar imamo jednu dobru identifikaciju. Ono što nisam rekao i što se nije desilo, nemojte te reči da mi stavljate u usta. To je prva stvar. A druga stvar, što se tiče identifikacije, drago mi je da se konačno identifikovao onaj ko se boji računara da ga ne ubije struja. Evo, to je taj strah koji postoji. Znači, najbolje je da ostanemo u dobu Saveza komunista Jugoslavije ili Srbije ili kako god hoćete, znači da živimo u tom sistemu i da se odreknemo i demokratije i svega, samo da bi ta ideologija opstala. Hvala gospodine Arsiću, pravo na repliku ima Vjerica Radeta. Sad ja ne znam što bi rekao Arsić o čemu se dešava, ali da vidimo o čemu se radi. Neverovatno je da ova priča ima bilo kakve veze
To da li neko zna da radi na kompjuterima ili ne zna, kakve to ima veze sa sistemima, kakve veze ima sa Savezom komunista, još će da zameri Komunističkoj partiji Kine i Narodnoj Republici Kini što su u vrhu svetskom kada je u pitanju ova napredna tehnologija. Nešto ste, kolega Arsiću, baš mnogo pobrkali. A to o čemu se dešava, što reče, ako treba, ja mogu da donesem i audio zapis, stenogram svakako, pa da vidimo o čemu se dešava, to jest o čemu se radi. Hvala, gospođo Radeta. Veroljub Arsić ima pravo na repliku, izvolite. Nije to bilo savjetovanje, to je bila diskusija na Odboru za finansije, da raščistimo odmah. I nije to rečeno kako je vama preneto, žao mi je što vam nisu preneli kako treba, to nije moj problem. Što se tiče Komunističke partije Kine, svaki narod ima pravo da odredi u kakvom će okruženju da se razvija. I nemam ništa protiv toga, nemojte da pokušavate da me posvađate sa Kinom, ali mene čudi to da ovde jedna opoziciona stranka ne želi da kontroliše vladu Republike Srbije i šta god da se predloži, osim valjda da piše ime i prezime ili ime poslaničke grupe ili ime političke stranke, i ako to nije ime njihove političke stranke ili njihove političke poslaničke grupe, to će ovde biti napadano, pa bar kad napadaju, neka napadaju sa nečim što ima smisla. A ne da tražimo od kolega narodnih poslanika da se odreknu ovlašćenja koje stiču zakonom o kontroli državne pomoći. Ja, meni to zaista nije jasno. Znači, ajde sva ova, da kažem i vladine agencije i tako dalje. Pa ne možete vi da budete na jednom, da učestvujete na tržištu gde postoji konkurencija i da vi sami uređujete to tržište bez nekog regulatornog tela. Pa to je nemoguće. A tako je bilo samo u doba Saveza komunista. I zato si, ja pitam, da li je to ideološki težnja ka tome? Tad je država sve kontrolisala, sve uređivala, sve merila, nije postojalo tržišta koje nije bilo državno. I nisu im ni bila potrebna regulatorna tela. E, valjda hoće da se vratimo u društvenu imovinu i da država radi sve. Hvala, gospodine Arsiću. Pravo na repliku ima gospođa Vjerica Radeta, ovde imamo u sistemu, izvolite. Ima, naravno. Pa, ajde malo stvarno da raščistimo, najpre od malo pre. Gospodin Arsić kaže, drago je njemu da se prepoznao neko ko valjda ne zna da koristi kompjuter, ne znam, ali gospodine Arsiću, vidite ono tamo, prazno, nema nikoga. Vidite ovo ovde, opoziciona poslanička grupa, najveća opoziciona politička stranka. Vidite vas tu, tih 30-ta koliko vas danas ima tu, dok vam je tu ministar Siniša Mali. Vi ste svi hvalili zakone, predloge. Mi smo se kritički izražavali o predlozima. I ako vi kažete ovi koji su protiv, ko drugi da se tu prepozna, neće valjda klupe. Naravno da ste mislili na nas. Ali ne zato što mi, kolega Arsiću, nešto znamo ili ne znamo. Znamo mi mnogo više od vas, verujte. I znate i vi to. Ali nemojte da okrećete priču na nešto što nema veze sa realnošću. Mi želimo da oduzmemo pravo narodnim poslanicima. Prvo, to o čemu pričate još niko nije ni dobio. Zakon je u raspravi pa još nije usvojen. Prvo, naučite to kao potpredsednik parlamenta. Dokle god zakon ne bude objavljen u Službenom glasniku, on ne postoji, ne primenjuje se. Toliko treba da znate. Drugo, mi nikom nijedno pravo ne oduzimamo. Ako se neko bori za prava
narodnih poslanika, onda je to Srpska radikalna stranka. Vi ste ti koji oduzimate prava narodnim poslanicima kroz ovaj nakaradni poslovnik i kroz njegovu lošu primenu i ovakav kakav je nakaradan. Tako da, ja bih vas molila, ja znam da nije ovo što sam ja rekla da se vama nije dopalo vezano za ovo, nisam ja rekla da ste bili na savjetovanju, rekla sam da je bio neki skup, nisam ga uopšte definisala. Tako da vi ste možda bili i na savjetovanju za koje ja ne znam, čim kažete nije bilo savjetovanje nego odbor. Ja sam rekla bio je neki skup, kako se zove, šta je bilo kolega? Eto, zna Martinović gde je bilo. Dakle, možemo da razgovaramo o ovim predlozima zakona, možemo da razgovaramo o čemu god hoćete. Mi se ovde bavimo politikom, evo sad će i kolega Martinović da replicira, da se uključi, ali nemojte, mislim, nekako nije lepo, ne zato, niste vi nas uvredili što ste rekli da li mi znamo ili ne znamo, da li se plašimo struje i ne plašimo. Ali to je, znate od kad je ta fora? Kad ste vi bili srpski radikal, kad je, ja mislim, Rade Obradović ili tako nešto, mislim baš vama kad ste govorili kolega Arsiću, rekao vi radikali imate debele prste, ne znate da uključite kompjuter. Ja mislim baš, je li tako Nataša bila? Tako da pustite, to je znači staro 12 godina. Hvala. Nemojte, dajte nešto novo. Hvala gospođo Radeta. Veroljub Arsić, pravo na repliku, izvolite. Ja nešto ovde ne razumem. Zaista. Evo, priznajem. Zaista ne razumem. Znači, zaista ne razumem. Evo ovako. Znači, shvatanje parlamentarnog života i parlamentarne borbe je sledeće. Opozicija treba da kritikuje zakon. Dobro. U redu. Slažem se. Oni koji podržavaju vladu Republike Srbije treba da brane taj zakon i zakonske odredbe, kako ko zna, kako ko ume, isto kao i opozicija da napada kako zna, kako ume i tako dalje, ali to ne podrazumeva, valjda, ja sam to tako razumeo, da ja ne sme, da niko od poslanika ne sme da obrati pažnju da diskusiju svog kolege bez obzira da li on napada ili brani zakon. Pa neću ja samo da razgovaram s ministrom, hoću sa poslanicima, hoću oni koji ne misli isto kao ja, baš s njima da razgovaram, baš s njima da ukrstimo argumente. E sad, znači, ne, i ja ponovo kažem, nemojte da mi stavljate reči u usta koje nisam rekao. Nama se nudi ovim predlogom zakona da kontrolišemo kako država troši pomoć koju daje građanima Republike Srbije. Vi sad idete u procedure, znate, to je kad je službeni glasnik, kad je ovo, kad je ono. Ja to nisam ni rekao. Nudi nam se ovim zakonom, zašto da ga ne usvojimo zbog toga? E sad, izgleda mi da je ovde problem što kolege poslanici ideološki ne mogu da pronađu vezu sa zakonima, pa ulazimo u jednu nepotrebnu širinu oko svega toga. Znači, evo, još jedno ću da postavim pitanje. Daj se mogućnost da postoji elektronska faktura. Mogućnost. Pa ko će to normalno da napadne? Nije obaveza, mogućnost. Znači, može, ne mora. Sad je to problem. Kako će da ide otpremnica? Pa valjda neko ko je pravnik sa tolikim iskustvom zna da bi nastao prvo poslovni odnos, prvo mora se potpiše ugovor. Druga stvar, mora da se isporuči roba, da se dokaže verodostojnost te elektronske fakture, poslednje ide faktura. Sad je to problem. Da će ona biti s pečatom, bez pečata, u papiru, u elektronskoj formi, pa valjda taj koji će po toj elektronskoj fakturi da plati robu ili uslugu, neće da pusti novac ako ta roba ili usluga nisu izvršeni. Kako će da plati onda? Neću, možda mi pišeš koliko hoćeš, dokaži da si zaista izvršio tu uslugu ili mi dao robu. Ali to je problem. E, zato, izvinite gospodo, čini mi se da imamo problem oko tih debelih prstiju moji. Izgleda mi da nisu toliko debeli da ne umem da uključim računar. Hvala gospodine Arsiću. Pravo na repliku Vjerica Radeta, izvolite. Tri puta kolega Arsić kaže da se u ideologiju Srpske radikalne stranke ne uklapa zakon o računovodstvu. Ja nikako razmišljam kakve veze ima računovodstvo sa ideologijom
I onda shvatim, Arsićeva ideologija je računovodstvo. Hvala. Hvala, hvala vama. Reč ima Ognjen Pantović, izvolite kolega Pantović. Hvala gospodine Marinkoviću, poštovane kolege narodni poslanici, uvaženi ministre. Ovih dana kada govorimo o finansijama, o višku novca koji je potrebno rasporediti, možemo reći da su ova većina i vlada u ovom vremenu koje nije ni malo jednostavno za naš narod, uradili dosta kako bi se povećao kvalitet i poboljšao kvalitet života naših građana. Ono što posebno želim da naglasim kao inženjer saobraćaja jeste izgradnja putne infrastrukture koja ima mnogobrojne pozitivne efekte. Od povećanja bezbednosti na putevima, smanjenja vremena prevoza, do stvaranja uslova da se investicije i nova radna mesta otvaraju širom naše zemlje. Posebno želim da naglasim one putne pravce koji povezuju srpski narod u Crnoj Gori i Republici Srpskoj. Takođe, želim da kažem nekoliko reči onome što je duboko ukorenjeno u naš genetski kod, a to su inovacije i tehnološki razvoj. Srbija je poznata kao zemlja sa dugoročnom i svetski priznatom tradicijom inženjerskog obrazovanja i znanja. Naša nacija dala je svetu Nikolu Teslu, Milutina Milankovića, Mihajla Pupina i mnoge druge. To su primeri da naša nacija, iako nije brojčano velika, ima ideje i snagu koje mogu da promene tok civilizacije. Danas su srpski inženjeri u svim oblastima na radaru najprestižnijih svetskih univerziteta i svetskih kompanija. Njihovo znanje iz korena menja industrijske prakse i čini živote milionima ljudi lakši. Potencijal koji naša zemlja poseduje u vidu talenta, kreativnosti i stručnosti mladih ljudi postao je sinonim za Srbiju, a njihovi preduzetnički poduhvati postaju globalni inovacioni šampioni koji menjaju svet. Za prethodne dve godine, od kako je osnovan Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj, Vlada Republike Srbije u snažnu podršku predsednika Republike Aleksandra Vučića uradila je mnogo na ostvarenju postavljenih ciljeva iz ove oblasti. Budžet za inovacije povećan je 10 puta u odnosu na 2018. godinu. Prema oceni najrenomiranije svetske istraživačke agencije za start-up ekosisteme Start-up Genome iz San Francisca, naša zemlja je među prvih 5 u svetu prema kvalitetu inženjerskog kadra. U 2018. godini dodeljeno je 250 miliona dinara za izgradnju regionalnih inovacionih start-up centara, tako će mladi tehnološki preduzetnici iz Čačka, Stare Pazove, Pirote i mnogih drugih gradova imati najsavremenije uslove i mentorsku podršku za razvoj svojih ideja. Izvoz informaciono-komunikacionih usluga u 2018. godini dostigao je rekordnih 1.135.000.000 evra, što je povećanje od 26% u odnosu na 2017. godinu. Gradi se 6 kapitalnih objekata od strateškog značaja u vrednosti od 60 miliona evra, kao što su Naučno-tehnološki park u Novom Sadu, Nišu i drugi. Stabilan i dobro koordinisan inovacioni ekosistem ključ je za rast našeg najvećeg razvojnog potencijala, a to su mladi ljudi, preduzetnici, inženjeri, inovatori i stručnjaci u različitim oblastima. Na kraju, postoji mnogo primjera u svetu gde se ekonomski rad zemalja najviše zasniva na inovacijama i na znanju. Kao na primjer što je Izrael, koji je lider u svetu kada su u pitanju inovacije i start-up zajednica. Takođe, Izrael je i odličan primjer kako se zemlja u teškim ratnim okolnostima razvija i beleži značajan ekonomski rast. To je primjer koji treba da nastavi da sledi Srbija, braneći svoje najvažnije nacionalne i državne interese, što investitorima uliva dodatnu sigurnost i poverenje u državi, doći će do ubrzanog ekonomskog rasta i otvaranja novih radnih mesta. Hvala. Hvala gospodine Pantoviću. Sada reč ima dr. Milan Ljubić. To je bilo to. Nije prisutan. Gospodin Žarko Bogatinović, izvolite gospodine Bogatinoviću. Zahvaljujem predsedavajući. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani ministre Mali sa saradnicima, moja današnja diskusija će biti usmerena ka zakonu o kontroli državne pomoći, ali pre nego iznesem svoj stav o predmetnom zakonu, moram da se osvrnem na neka dešavanja i pojave
koje samo na izgled nemaju veze sa ovim zakonom, a u suštini su vrlo povezane. Pre nekoliko dana, jedan od najvećih rating agencija, Fitch Ratings, je poboljšala kreditni rating Srbije sa BB na BB+. Međunarodni monetarni fond je ekonomska kretanja ocenio kao vrlo povoljna, a poslovno okruženje kao značajno unapređeno. Tako nas vide u svetu. Anketa koju su radili mediji, koji nisu baš naklonjeni vladi Republike Srbije i predsedniku Aleksandru Vučiću, i to sa strancima koji su posetili Beograd, i to baš na trgu osporavanom od ostataka opozicije, pokazala je da su ti stranci listom iskazali oduševljenje izgledom trga. I opet je sve lepo u očima neutralnih posmatrača, samo za neki u Srbiji, koji verovatno i sa sobom nisu raščistili, ovo nije vidljivo. A juče je jedan na jednoj televiziji kaže: Vučića podržava Zapad. Kao da je to nešto negativno. Aleksandra Vučića danas podržavaju i Zapad i Istok, i Evropska unija, i Rusija i Kina. Zar to nije cilj svake politike? Ali da se vratim na zakon o kontroli državne pomoći. Dolazim iz sredine u kojoj je državna pomoć za domaće i strane privrednike bila vrlo značajna. Kad se govori o državnoj pomoći, uvijek se ima u vidu stepen nerazvijenosti, koja je ona strana medalje koja je nasljeđena od prethodnih vlasti. Mi smo, kao i država, a i Leskovac, kao lokalna samouprava, u ovom pitanju prilazili vrlo odgovorno. Kao sredina u kojoj je bilo najvažnije otvoriti nova radna mesta i na taj način konačno krenuti razvojem, posle 2012. godine učestvovali smo u razvoju putem subvencije preduzeća koje su zaposlile nekoliko hiljada Leskovčana. Grad Leskovac je devastirane objekte renovirao i te objekte koji su decenijima bili ruinirani i stavljaju ih u ekonomski pogon gde su privrednici pokretali ili nastavljali svoje proizvodne aktivnosti, zapošljavali ljude i na taj način im omogućili egzistenciju i ostanak u rodnom gradu. Nažalost, broj devastiranih objekata koje smo zatekli 2012. godine bio je ogroman. Prethodna vlast je firme parčala i prodavala bez kriterijuma. Firme su čerupane, a onda i napuštane. Na nama je ostala obaveza rekonstrukcije i stavljanje u pogon privrednih objekata devastiranih u vreme prethodne vlasti. Državne subvencije i pomoć, kako države, tako i lokalne samouprave, od velikog je značaja ispunjenje ovog cilja. Državna pomoć jeste javni rashod ili umanjenje javnih prihoda, ali u isto vreme neophodan instrument u ekonomskom okruženju gde su sve države posebno u našem susedstvu zainteresovane za dovođenje investicija. Konkurencija u ovom pogledu između država je ogromna, na primjer Volkswagen, i naša država, kao odgovorna država, koja ima za cilj upošljavanje građana i povećanje državnog bogatstva i bogatstva građana na kraju, naravno da učestvuje u ovoj utakmici, a prema informacijama koje stižu, učestvuje vrlo uspešno, jer je država sa najvišim nivou investicija, kako u regionu, tako i šire. Državna pomoć jeste javni rashod, ali ako se pametno primenjuje, više struko se vraća, kako kroz zapošljenost, tako i kroz unos novih tehnologija i uvećanje državnih prihoda kao krajnji rezultat. Naravno da je oblast potrebno detaljnije regulisati, imajući u vidu značaj problematike, a posebno za regione sa manjim stepenom razvijenosti, kao što je jug Srbije. Da bi postupak dodele državne pomoći bio transparentan, što je i cilj naše politike u svim segmentima državnog raspolaganja novcem poreskih obveznika, rešenje iz ovog zakona se usaglašavaju sa zakonodavstvom Evropske unije, odnosno sa najboljim zakonskim rešenjima poznatim u zakonodavstvima država Evropske unije. Vrlo je važno uspostaviti fair tržišnu utakmicu bez obzira na geografsku odrednicu, odnosno poreklo privrednih subjekata. Ovo znači jednakost domaćih i stranih privrednih subjekata, ali dodatni motiv za domaće privredne subjekte da aktivnije prate i učestvuju u programima državne pomoći i da u krajnjoj instanci budu korisnici državne pomoći i većem delu nego do sada, za što se ja lično i zalažem. Osnovni cilj ovog zakona je racionalizacija trošenja javnog novca i investiranje u one projekte koji su od značaja za privredu i društvo. Sa ponosom ističem da je upravo ono bio cilj, motiv i saradnje lokalne samouprave
države i privrednih subjekata u Leskovcu, koji je bukvalno izmenio izgled grada Leskovca i učinio ga boljim mestom za život. Na kraju, ministre, siguran sam da će ovaj zakon doprimeti dolasku novih investitora u Leskovac i otvaranje novih radna mesta, što će dovesti do onog što je naredna faza i naredni cilj našeg grada, a to je značajno povećanje zarada i životnog standarda građana Leskovca i Srbije. Zahvaljujem. Zahvaljujem, kolega Bogatinoviću. Reč ima narodni poslanik Marijan Rističević. Molim vas da se prijavite samo. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, žao mi je što kolega Ševarlić nije prisutan, jer bih želeo da mu objasnim kako se novac zarađuje, ne samo kako se troši. Najlakše je biti sa rashodovne strane. Kad govorimo o državnoj pomoći, kao neko ko je začetnik i neko ko je gradio industrijsku zonu u Inđiji, po meni najbolju industrijsku zonu, znam koliko nam je nedostajala državna pomoć. U to vreme političke stranke koje ovde nemaju predstavnike, koji bojkotuju parlament, su uglavnom rasprodavale državna i društvena preduzeća i prodali su ceo kapital. Firme su prodali, radnike otpustili. I danas kad pričamo o državnoj pomoći, ona je veoma neophodna. Neophodna je kao izgradnja infrastrukture, da se pojave nove industrijske zone, da uposlimo naše stanovništvo, a kolege poput Ševarlića treba da znaju da u globalizaciji, gde su u svetu pale carinske stope, da se sredstva za rad veoma lako sele. Da nismo samo mi Bogom dani. Kad govore o jeftinoj radnoj snazi, treba da znaju da postoje zemlje u kojima radnici rade ceo dan za $1. A da se danas sredstva za rad veoma lako mogu seliti i mi tu moramo biti oprezni. Sem državne pomoći, zlata je vredno i dualno obrazovanje. Da pokažemo potencijalnim investitorima da sem državnih olakšica, koje valja kontrolisati, mogu da dođu u zemlju sa kvalifikovanom radnom snagom, koja je vešta, koja je snalaživa i koja je vredna, a to pokazuju širom zapadne Evrope, a mislim da je vreme da preko investicija koje dolaze zahvaljujući državnoj pomoći, da to pokaže u sopstvenoj zemlji. Naš narod je vredan, častan narod i ukoliko bude imao šansu kako imaju evropski narodi, oni će itekako znati da iskoriste. Meni je žao što gospodin Ševarlić nije tu da mu objasni da u vreme vlade koja je zaklala 200.000 krava, da je izvršen po meni kravocid, da je veoma bitna državna pomoć subvencijama, podsticajima, jer cela zajednička evropska poljoprivredna politika počiva na njima. Kad bi naši poljoprivrednici, kada bi ušli u Evropsku uniju, ako uđemo u Evropsku uniju, koja je takođe bremenita nekim problemima, ukoliko se domognemo zajedničke evropske poljoprivredne politike, naši poljoprivrednici će lako prešišati njihove, zato što njihovi u ovom trenutku imaju 5 puta veću podršku. Sa podrškom koju imaju evropski poljoprivrednici, vrlo brzo bi mi njih ne samo stigli, nego prestigli. Subvencije u poljoprivredi ne treba davati profesorima Zemunskog poljoprivrednog fakulteta poput gospodina Ševarlića. U vreme kad su subvencije bile 19 milijardi, a danas su 44, gospodin Ševarlić je iz star projekta, koji je bio namenjen razvoju stočarstva na Staroj planini, dobio od Dušana Petrovića 62.000 evra. Ja sam više puta pokazivao te dokumente sa njegovim potpisom, sa fakturama i tvrdim da su tačni. Tada mu nije bilo bitno ni genetički modifikovani organizmi,
ni visina subvencija, ni podsticaja, ni da li je to 5% ili je samo 2% od budžeta. Danas kad su podsticaji, kad je razdeo poljoprivrede, poljoprivredni budžet veći od 5%, kad tome dodamo sredstva za zadruge kod gospodina Krkobabića, ta sredstva su daleko iznad 5%. Danas mu to smeta i ja bih se sa pravom zapitao da li on za razvoj poljoprivrede ili dalje misli da treba dodeliti 62.000 evra tako nekim profesorima da bi podržavali propalu poljoprivrednu politiku kako su vodili ovi žuti žohari. Dakle, ja verujem u poljoprivredu, naš biljni potencijal nama može pomoći da napravimo veći razvoj. Nama fali stočarstvo. Tu fale značajna sredstva, zato što je neko poklao 200.000 krava i vi ne možete da imate proizvodnju mleka, a ni proizvodnju goveđeg mesa u količinama koje Srbija može da ima. Mi imamo samo 0,33 uslovna grla po hektaru. Kada bi uzeli evropski prosek, mi umesto 1.650.000 uslovnih grla treba da imamo 5 miliona. Vrednost toga žive vage oko 4 milijarde. Prerađeno, ne baš u finalni proizvod, to vredi 8 milijardi. Naše klanice rade sa 30 do 40% kapaciteta, a pri tome mi imamo vredne ljude. Imamo biljni potencijal, imamo klaničku industriju, imamo poljoprivredno zemljište, imamo pašnjake, fali nam samo još nešto stoke i da napravimo veću proizvodnju mesa, mleka i jaja. Da proizvodnja po hektaru ne bude 1000 evra, nego da bude 4000 evra vredno. Mi takođe imamo samo 20.000 vinograda. Mi u Trsteniku i Drenovi imamo jako vredne ljude koji prave kalemove vinove loze u neograničenim količinama. Imamo čak zapušteno poljoprivredno zemljište, čak i u državnoj svojini, koji odgovara zasadima vinove loze. Nekad smo imali 70.000 hektara u Srbiji pod vinovom lozom, sada nemamo ni 20.000. Vinarije nam rade sa 30% kapaciteta i pri tome i tih 30% popunjavaju uvozom, dodatnim uvozom grožđa iz Makedonije. Da zasadimo samo 30.000 hektara, jer imamo naše kalemove, naše zemljište, naše vinarije, samo treba naše kalemove da zabodemo u naše zemljište, proizvedemo naše grožđe i stavimo našu vinariju. Na 30.000 hektara svake godine prodajom vina, ne vrhunskih, već serijskih, mi imamo svake godine 600 miliona evra. Zato su bitni podsticaji i oni ne mogu da se obezbede iz siromašne privrede. Kako Srbija bude ekonomski jačala, tako će subvencije, kao i prethodnih godina, u poljoprivredi biti sve veće i veće. Valja subvencionisati poljoprivredu, jer poljoprivreda i privredu, jer će poljoprivreda i privreda zaraditi novac, a onda ćemo svi zajedno moći više da trošimo i više da delimo. Hvala. Zahvaljujem kolega Rističeviću. Reč ima narodna poslanica Ljubica Mrdaković-Todorović. Izvolite, koleginice. Hvala, predsedavajući. Poštovani gospodine ministre sa saradnicima, koleginice i kolege, ja ću se u svom izlaganju zadržati na predlogu zakona o računovodstvu. Vi ste rekli, a i mogli smo i da pročitamo, da su u izradi ovog zakona učestvovali i Ministarstvo finansija i Ministarstvo privrede i Narodna banka Srbije i Komisija za hartije od vrednosti i Odbor za javni nadzor nad obavljanjem revizije i Privredna komora Srbije i Komora ovlašćenih revizora i Savez računovođa i revizora Srbije, kao i sva ostala zainteresovana profesionalna, stručna i akademska javnost. Ja sam imala prilika, gospodine ministre, da u Nišu razgovaram sa pojedinim članovima Saveza računovođa i revizora Srbije koji podržavaju ovaj zakon i Savez računovođa i revizora Srbije ima veliko članstvo sa celog juga Srbije, znači članove i iz Niša, iz Leskovca, iz Vranja i tako dalje. Računovodstvena profesija pre svega obavlja svoje aktivnosti u javnom interesu, budući da javni interes oličava širi društveni interes, odnosno interes države, privrede kao i samih građana, neophodno je da računovodstvena profesija
svoje aktivnosti vrši sa visokim stepenom stručnosti i etike. Ovo je izuzetno važno budući da rezultate rada računovođa ne koriste samo njihovi klijenti, odnosno poslodavci, već su primarni korisnici i država, i kreditori, investitori, i poslovni partneri i svi drugi koji na osnovu finansijskih, poreskih i revizorskih izveštaja donose značajne poslovne odluke i planove. Imajući u vidu da računovođe pripremaju i poreske bilanse i prijeve, jasno je koliko je ova tema veoma važna i veoma je važna i za budžet i za državu, kako bi njihov rad bio što kvalitetniji i validan. I da bi se obezbedio upravo taj visok nivo kvaliteta i etičnosti rada profesionalnih računovođa, zakon je upravo definisao uslove za to, a ovi uslovi su pre svega oličeni i u zahtevu sticanja sertifikata kojima profesionalne računovođe dokazuju svoju stručnost za obavljanje prakse. Za svrhe sertifikacije računovođe na globalnom nivou se primenjuju međunarodni standardi edukacije za profesionalne računovođe koje je objavila Međunarodna federacija računovođa IFAK. Imajući u vidu da je kvalitet rada profesionalnih računovođa tesno povezan sa interesom države i vođenjem realne poreske politike, kao i sprečavanja poreskih utaja i pranja novca, interesima kreditora i poslovnih partnera u cilju istinitog i objektivnog uvida u finansijsku uspešnost i poziciju privrede i privrednih subjekata, kao i interesu investitora za poboljšanje sigurnosti i transparentnosti investicionog okruženja, jasno je da sertifikacija računovođa po priznatim međunarodnim standardima edukacije je neophodan uslov za podsticaj opšteg privrednog rasta i investicije u Republici Srbiji. Kada smo kod investicija, želim da kažem da je rast bruto domaćeg proizvoda u 2018. godini bio plus 4,4, što predstavlja jedan od 10 najboljih rezultata u Evropi. Investicije u 2019. godini su rekordne, iza 40% su veće u odnosu na 2018. godinu, koja je takođe bila veoma, veoma uspešna i u kojoj je Srbija imala investicija nego više nego svi ostali zajedno u regionu, a ove 2019. godine su te investicije čak i 40% više, što su nesumnjivi i nepobitni dokazi uspeha politike našeg predsednika Aleksandra Vučića, vlade Republike Srbije i Srpske napredne stranke koja vrši vlast, što je potvrdio i ugledni Financial Times. Tako nas danas vidi svet koji Srbije poštuje i uvažava, nedavno podigavši dodatno kreditni rejting Srbije na nivo koji je najviši u istoriji, tako da je Srbija svetski lider u privlačenju investicija. Zato je i politika predsednika države Aleksandra Vučića, politika Srpske napredne stranke, ne samo politika uspeha, već i politika nacionalnog dostojanstva i ugleda u svetu. Ova politika koju sprovodi predsednik Aleksandar Vučić u modernoj Srbiji apsolutno nema konkurenciju, i to dobro znaju i pripadnici bivšeg režima koji svi zajedno imaju 10 puta manje glasova od predsednika Aleksandra Vučića, a pojedinačno čak i 30 puta manje glasova i glasača, i zato beže od izbora i od realnosti. U danu za glasanje mi poslanici iz Srpske napredne stranke podržat ćemo ove predloge zakona koji su na današnjem dnevnom redu. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Reč ima narodna poslanica Stanija Kompirović. Izvolite, koleginice. Zahvaljujem, predsedavajući, uvaženi ministri sa saradnicima, dame i gospode narodni poslanici. Ekonomski zakon o kojima raspravljamo poštuju međunarodne standarde, jačaju transparentnost državne pomoći, omogućavaju efikasniju kontrolu i otklanjuju nejasnoće koje su do sada postojale i pokazuju gde Srbija želi da ide. Srbija ima ekonomski interes da raste i da se razvija. Zato danas govorimo o suficitu koji iznosi 46,6 milijardi dinara, o povećanju zarada od 8 do 15%, o stopi nezaposlenosti od 10,3%,
Sve to govori da ova vlada radi i čini sve da se poboljša kvalitet i život građana. Srbija je uspela da se izgradi i promeni. U prethodnih nekoliko godina učini ono što mnogi pre nas nisu mogli, jer su bili okupljeni ličnim interesima i ličnim bogaćenjem. I zato treba da se ponosimo našim izgradnjama autoputeva, mostova, kliničkih centra, jer zahvaljujući našem predsjedniku Aleksandru Vučiću, Srbija je uspela da izgradi, promeni sebe, da postane moderna i jaka država, uspešna i ekonomski stabilna. Na takvu jaku Srbiju se oslanjamo mi sa prostora Kosova i Metohije, borimo se za jedinstvo i slogu. Iako smo izloženi pritiscima ne samo Albanaca, nego i onih koji su njima priklonjeni, zabranjen je ulazak naših zvaničnika na teritoriji Kosova i Metohije. Ne mogu zabraniti i ukinuti finansijsku pomoć koju vlada Srbije svakodnevno čini prema građanima na tom prostoru. Život nas na prostoru Kosova i Metohije bio bi nezamisliv i neodrživ da nemamo svaku moguću pa i finansijsku pomoć vlade i našeg predsjednika Aleksandra Vučića. A mi 6. oktobra izađemo na izbore i glasemo za Srpsku listu, pokažemo jedinstvo i slogu i želju za opstanak i ostanak na našim prostorima i ognjištima. Izlaskom na izbore i glasom za Srpsku listu glasamo za sigurnu budućnost. Zahvaljujem. Zahvaljujem koleginice Kompirović.